Šta on priča? Srbija će za 5 godina biti jedna od najrazvijenijih evropskih država. Biće uzor drugim zemljama. O jebem ti sunce, Žarko, pa ovo je čovjek da poludi. Ej, nije Sloba kriv. Pa mi smo govori. Ajde, ne sebi. Prirodi je trebalo 1.000.000 godina da od majmuna napravi čoveka, a komunizmu samo 50 godina da od čoveka ponovo napravi majmun. I to paljana, golovuzana. Tačno. 100 put sam ovdje stoku ugonio. Na svoje rođeno ognjište kukala mi majka. Kud ću ja? I šta ću sad sa sobom, čekaj, Halile? Kud i do sada, Veti? Ču, gdje ćeš? Gdje i ja? Ne vidim ja u čemu je razlika. U tome što ti imaš svoje ime, oca, majku, uspomene, djetinjstvo. Šta vam znače ovi trubni znaci? Uzbuna, pripravnost za borbu. Hvala ti, bratac, ako ne lažeš. Ne lažem, gospodin major. Predao sam se po svojoj volji. Uplašio si se. Jesam. Ako, bratac, ako. Ne može u Srbiju tek tako da se upada. Pa to ne može. Ne može, to ne pasuje. Ne može, ovo je džunta sa sitnim nutom. Jeste žila, rekli su mi može se ubuditi. Jeste ti tako rekli? Pa dobro, onda neka ti ubuđi onaj koji ti to rekao, ja ne umem. Držio. Žile, bre, spasala je, ako Boga znaš. Ako ne sredimo ovo govno, mi se nikad nećemo kurtalisati nacionalne klase. Mesi, neće ništa ti škoditi. Vaše čuveno poštenje. Uvijek ste bili puni tih sranja o poštenju. Ili, gospodine kapetane, i ti misliš da je jedna jedina kuća koju smo mi njima zapalili ili koju su oni nama zapalili pošteno zarađena, a? Jeste kurac moj. Da je pošteno zarađen ne bi je tako lako ni palili jedni drugima. Pa da, dok vam je... Šta ćemo sada raditi? Opet znam. Kaže direktor da lajemo na zvezdu. Ajde. Pravo ste, direktore. Oni laju i na zvezde. Kolega Božoviću, ja sam to mislio više onako figurativno. Jakovljeviću, pa ti nisi normalan. Šta ti ide s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu kao lodaka, jel? Jel ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Vodite me u policiju. Sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo. Da prvo ovo raščistimo. Jeli Jakovljeviću, jel ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovek. Stvarno jadno izgleda. Da se ja pitam, ja bi protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. A ne deca nekog mog neprijatelja, ko je vas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti. Što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, mogu vam saopštiti sljedeće.
Sve što imam, ostavljam samom sebi. Pantelija.